Ova naša Srbija, prelepa mesto za odmor duše i tela. Puna lepote netaknute prirode. U svakom kamenu kosti stoje naših predaka. U svakom drvetu isklesan je krst našeg zapisa pred kojim su se molili naši preci. Ovu zemlju vredi braniti, za nju vredi umreti, za nju vredi život dati, jer je Bogom osveštana i našim precima položena. Dragi moji narode, Gospod nam je dao što ni jedan čovek ne može uzeti. Ono što nam je on dao, dao nam je ljubav, dao nam je slogu, dao nam je slobodu i lepotu. Slobodu prvashodno da ispovedamo ime Božije, a onda nam je dao i ljubav da u ime Božije volimo i budemo voljeni. Svi koji to čine, apostoli su Hristovi, jer ispunjavaju najveće zapovesti njegove. Setimo se reči njegovih, idite i neka vas po ljubavi vašoj znaju da ste moji učenici. Ova priroda i ova zemlja, naša Srbija, darovana nam je sa nebesa. Kažu neki da trebamo napustiti svoju zemlju. Kažu neki da trebamo otići iz nje jer nemamo uslove. Bolje uslove nećete naći nigde, ni vi ni ja. Ovo je hleb naš nasušni. Ovo je naša zemlja, osvećena krvlju naših predaka. Oni nisu izdali, oni nisu prodali, oni su je branili i kada su drugi okupirali, oni su se vraćali i iznova svoje tela polagali, sahranjivali u nju. Da bi mi danas mogli da živimo, zar u slobodi da odbacujemo njihove žrtve koje su položili za nas. Gledajmo, učimo i starajmo se. Nije bitno, dragi moji, koja kola vozimo, koliko cigala imamo sazidjani gore i dole. Zemlja nam je svima večna kuća. Bitno je ko u toj kući boravi, ko za stolom našim sedi. Bitno je ko nas voli i koga mi volimo. U ovoj prirodi treba li nam nešto? Sve imamo i sve nam je od Boga dato. Zato, dragi moji Srbi, dragi moj narode, pozivam te da ostaneš ovde, ni korak dalje da ne odstupiš, da ne napuštaš zemlju zarad ovih ili onih koji će ovu zemlju prodati, izdati. Hoću da se u ime Božije, ime naših dedova, naših baba i naših svih naših ostanemo i branimo i žrtvujemo. Kakva nam je žrtva potrebna? Zar 500 evra da izdamo mesečno? Da odemo, da živimo u Beču koji ni terase nema na zgradi? A vidi ovde, ovo je naše dvorište, ovo je naša priroda, ovo je naša lepota, gde samo Bog i mi obitavamo. Slava ti Bože i carski srpski narode, živeo doveka. Amin.